Dobar dan, dobri ljudi. Pazi ti Bagru šta radi. Dok se narod koncentrisao na blokade, na štrajkove, na proteste, koncentrisao se na dešavanja u Jagodini. Danas, 24. januara, tog dana čitam da je manastir Sveta Petka kod Paraćina. Manastir Sveta Petka kod Paraćina prešao u ruke Arapa. Delite ovo. Arapi će tu da izgrade fabriku vode. Da li ste vi svesni šta nam oni rade iza leđa? Pa zato pre 5-6 meseci je bila tolika frka oko premeštanja tog manastira. Sve se krije iza leđa naroda. Delite ovu vest. Narod to danas ne može da promeni, ali ako pohapse oni koji trebaju da pohapse, a to je policija, i ako se strpaju u zatvore ovi kriminalci na vlasti, onda će sve to biti sprečeno na neki način. Ja ne znam zakonski kako to ide, uništavanje ugovora koji nisu bili normalni i nisu bili zakoniti, ali o tom potom. Ljudi, ponavljam još jednom, delite, nek narod zna šta nam rade iza leđa. Manastir Sveta Petka kod Paraćina, gde je već izgrađen na toj planini, planina Baba, je izgrađen kamenolom koji preti da sruši tu planinu. Tu na drugoj strani te planine je taj manastir koji je prešao u vlasništvo Arapa. Shvatate li vi to?